Došli ljudi u naš novi video, opa, idemo za Vlastince, majka me zvala s babu prave nam palačinke, tako da rekli su nam dođite da jedete palačinke i taman da se vidimo malo, nismo se vidjeli celi, nema ni 24 časa, nego 15 časa. Pa dobro vi ste se vidjeli jer mi nismo. Da, tako da idemo u Vlastince i uživajte u klipu. Bravo, ajde, brzo. Kako si glupa, druga rola. Nemoj da govoriš da je glupa, greota. Snimam me. Pa snimam. Opa, ajmo. Ljudi. Ajmo, bravo ljubav, ajde dođi. Bravo, skafana. Sad uzmeš jačka usrediti soboj. Kašika. Teni, idemo da jedemo palačinke. Idemo si tvoje štikle. Gle. Šta da obujem štikle? Ljudi, na trenerice mi daje da štikle da obujem, ako ne vidite. Mama znaje sama da se obuje. Ajde ti kod tatu. Au. Medu. Nije sreću, mama patike nosi. Bebo, gdje si? Pikabu. Znaš ona koliko mu pati? Da, on baš i ne voli. Trči. Ajde, trči. Ja idem prva. Hoćemo kod Tanju. Tana? Tanja, idemo u školu, da idemo. Deda, trči. Idemo kod Zokija. A ljudi, ima li lepše kad možeš negdje da ideš, da odeš i kad imaš kako da odeš? Ne. Anja nema nikog, brate, njenog. A ja pa drugačije, brate, imam babu, dedu, majku, brate. Pozivam vas, dođite na palačinke. Tako vreme provedemo s njim i vi kad provedete vreme s porodicu, ne može niko za meni. Ne može da ostane niko. Ni drugari, ni drugarica, ni tetka, ni očuk, ni močuk, ni niko. Porodica je sve, da kažem, čuvajte porodicu. Jer sad to je najkvalitetnije vreme provedeno u životu je kad odem dole s njim, brate. Mićo, gledaj osmeh. Nema patikice. Jao, patofnice sam zaboravila da mu obujem. Pa to ti je Beki. On ga nosi, on ne hoda. Pa dobro, nema Kada veze. ga nosi njega. Ljudi, kiša mnogo pada. Ne pada kiša? A? Kaži pada kiša. Jao, aj Nikola, jao mnogo pada kiša. A tebi smešno, gospodice. Meni baš i nije. Naredni nekoliko dana, znači samo kiša, ovo je strašno. Najviše mrzim ovaj period kad dođe ovako, znači kiša po ceo dan, bukvalno noć pada u 5 sati i po ceo dan je mračno zbog kišu. Užas. Ljudi, pogledajte sad vi ovo. Kupila sam vlažne maramice i nekoliko portikle, jer jako katastrofa balavi, a ove su već sve uništene bukvalno. Evo, uzela sam koliko kašice i koliko sokića. Znači, eto vidite, bravo. Pogledajte vi sad ovo, da. Pogledajte vi sad ovo. Sve je otišlo. I onda Vučić nama daje 24.000 mesečno za decu, mislim za dete drugo, a nama treba bukvalno 50.000. Gde su pampersi? Ja, dohranu sam zaboravila. Tačno sam znala ću nešto da zaboravim, ću sam u apoteku. I eto, za šta sam ja sad dala 3.000 i nešto, ja ne znam stvarno. Ništa. Možete miriše na Gdje ste ve? na Odmah smo došli, baba da se nije zaslužila za nas uopšte. škorpioni. Za babu. Hvala lepo. Kupi čokoladu na pijac tamo. Na Ono pijac. pijac prošao. Pa dobro pijac ako je prošao sutra, prodavnice rade. Kupi mi nešto fino. Si kupim nešto fino. Koje radite? Evo, palačinki god do pogledanja. Robu, brate. Pogledajte robu. Najprije smo kupili ovaj najjeftin. Pošto nemamo, brate. Ali to marka stvarno mnogo kvalitetnu To marka, robu brate, ima. počela uvijek kvalitetna. Mi će sad se voda vidimo koje se dešava. Dešava se Gledaj, kilo ludnica. maz unutra. Majke, Ko zna? znojno da tebe, gledaj šta je ceka. Prekini. Ajde. O koje radiš, bre? Evo ću gledaj nekako. Sa krvu koju si onda provela? Mili moj. Babo, rasložila li si se za Jakova? O, babo. Pa vidiš li? Pa vidim. Pa vidiš li šta baba radi za Jakova mog, malog mog Jakova. A on gleda olu tvoje papuče kao i obično. On gleda papuče. Neka deda sine.
A kam da vidimo zupce? Ajde. Babu, ti to jedino s naočare da vidiš. Onako tek se jedva malo pojavio. Pa vidjela baba na onoj. E, pa da. Baba vidjela. To je. Ajde, vidimo. Putice moja bela. Šta sve ume? Bog je prvo semi stvorio bradu, pa onda drugo. Pogledaj njega, majke ti. Pa juk. I gledaj se dan zaloga i pojede pola palačinku, ja nemam komentara. Ima bolema usta. Sad dalje do krema ili do palačinke? Do palačinke. Misliš? Koji prvio? Majka si ti pravila, ja li ću ti. Što tebi dala pare? Ja sam nasipovala zimnicu. E, tako. Ja si mi pare što me voliš, što sam zaslužila. Ja pa mi s palačinke sprejala dok je dala. Ne, turala sam zimnicu. Ne, pokaži Tanjo, neka slika tamo zimnicu. Kude? Teko tamo. Ajde da vam pokažem zimnicu. Ne. Kakva zimnica, ja od sve ovo karfiol najviše volim. O, Da. Šta najviše voliš od ovo? ništa. Kisel Kako? kupus samo. Ne, pitam odavde, sada treba da biraš. Kisel kupus ništa. Ovaj, kaj kaže krastavac neki. Gledajte ovo. Sve krvo ostavljali li ste luka, ha? Mešano. Mešano. Pojmao karfiol, krastavac i ovaj Šargarepa i to je. Ali prošlu zimu je imao i luk, sećaš li se da smo ga jeli? Pa ja mislim da ima sitan malo to. Ima li luk? Šta je, da? Opa, roba! Lepo. Nema sipe, a? Pa verovatno. Više nema nikakva tečnost. Će ručkaš ceki. Dobru zimnicu da prema ovoj zimu, brate. Vidi, ovaj varčani smo napravili. Stavimo ovdje ove varove, a vas si pa kupujemo na dobro. Da, on je top. Nikad dobru zimnicu napravimo ovu zimu. Nije loša. Kupus ovo ima. Toliko nije, to je tako loše kao što izgleda. Salatu u plastiku napravili, sve smo napravili. To. Ekstra! Mogu li ja sada probam palačinku ili... A jedan prvo, ja sam gazda. Pa dobro, jeo si dosta ti je. Može ti da mažem? Ne, samo ću. Ajde. Pa babo, O, gled žena kako maže. U prodavnicu ladno. Kako ladnu pravnicu. Može kaže da lepša, vrate nešto mi nije to toliko jakar isprej. Sad ću ti ja kažem. Nije lepši jakar isprej. Pa ti što nisi došao pa da napraviš... Znaš babo, ja sam doktor za palačinke. Daj Stefana šta je radila. Šta si Pa ti radila napravi Stefko? palačinke. Ajde, gledaj šta ću ti dam, dođi. Ajde palačinke, da nisi dve ovo. Palačinke. Pancakes. Čekaj. Njam. Vega dede, sin. Palačinke. Ovako. Gupoti ko gumota, bre, no? Kremi nije nešto. Svijeti se. Koje nije dobro. A ja ga najviše pravim, ne? Koje lepše praviš? Palačinke. Palačinka. Lepše gi praviš, ko pa ne. Kad si gi napravija i do neja da vidimo. Ne si ga donijela. On glavno sam pravi. Pa nikad ja to nisam probala. Če probaš? Ovo še namažim jednu. Hoću. Ti ne voliš. Vrućinom. Vidiš koliko si, mora malo smršati. Mnogo to ti je. Ma ćuti noga, ne mali. I do danas na snimanje. Nogu si snimala. Ma kukovi. I? Ma kukovi izgleda da su dobri, nego kičma ne valja. Dumuje. A u onaj prošli klip, znaš kako piše? Da me vodiš kod Praktičara. Da te ostavi nepokretno. Da, kaže, Da te ostavi nepokretno. baba kaže, vidiš da se jedva kreće, ne znam kako beše tam pisalo. Pa to da te uništi kiropraktičar. A tvo ne boti toj. Krši ti kičmu. Onako da puca. To je boli mnogo. A nema, pa išla sam ja toj, pa neće. Pa to je ti kao neki masažer. Ne, neće, ovaj neće. Neće, jedino ja te na zemlju legneš, ja te gazim u zvoru. Ovaj neće. Jedino ja te gazim na kičmu, hoćeš li? Vaša mama? Ja sam nosila snimak kod, kako se zvaš ovaj? Ljubiša. Ne, Ljubiš. Slavoljub. Predrag. Ne, mani me da se setim. Bogiša. Srđan Todorović.
Žarko, Slavko, Pera, Slavoljub. Ovaj deda gleda se kucaju, svi igraš bez toga. Jako je, gle. Ne znam kako se Babo, zvaš. kino prati, hoćeš da legneš na zemlju, a te gazim s nogu. Ma nemoj. Da ti ispucam kičmu koja je. Što ne? Kako se to žena, brate, pokvara? Ajde vam mažemo palačinke. Nemoj mnogo, Stefane, dosta. Hoćeš praznu? On kilo stavio babov, da? Hoćeš i praznu palačinku, pitam te. Hoću. Ali gledaš ili kvo? Ili Pa kvo? neću Pravi samo mešinu krem. treba ti, ćeš u drva. Hvala lepo. Ne, nema na čemu. Maži na dedu. Na trajko ne voli palačinke, a? Ne. Ovo je bolje nego nije njegovi rakovi. Misliš? Lele. Pohvali na rakovi, da? Jede li je ovaj... Bravo si. Da li ste gi bacili? Pa da. On zaboravio da mi donese, ja bi ručkala. Potina sem, ništa ne valja. Vikala sam da ti ponese. El sam vikala? Stvarno li on mi kad zaboravio sam Ovdje da ne mi gledave živote, mi ste vidjeli ga ovamo. Ja bih, ko se želite u nekim kesu da gi izbaci? I kome ja sad da verujem? Ej, 1000 dinara ja će gi baca, majke mi. Brljiva. Ej. A da si gi ti platila vrljele bi. Brčil, ja to ne bi ni kupila prvo. Boli ga džura. Čekaj, jede li kupus? Pa malo, babo, nije mi bilo dobro da nas opet. Ma pušti ga bre. Stefana, Vomi do ne. gledaj ja. Ova je majka ispekla petove palačinke kolo nam božlicu. Gledaj jako, gledaj. Stoko. Kolo je što je bila, ja ne znam. Žalu za testo. I za testo i za struju. Mora si kupim krem kad mi prave palačinke, mora kupim brašno. Ko je? Deda, kaži ti to. Deda, Ako ne deš, mi jedemo. kaži deda. On jedino deda govori. Deda, Naučio si ga trajko, samo te tebe vika. kaži deda. Baš se kad vidi da jede palačinku pa ga počne da baljavi. Kaži deda. Čekaj me već. Ajde daj na babu onaj zelenu pa da se menja. Kaži deda. Daj. Ti dve, ajde, pogledaj. Dosta ću. Jao, babo, kako ti se ne smuči. Koja je Slavica, brate, da ustavici nekoja, ako ne možda izde 10 pljeskavice, ja ću gome da. Pljeskavice. 10 komada i... Znaš ko ustaviš? Šta uredava? 4 bureka, onaj četvrtine sa sir. Stefana, gle ko... Onak ima pode. Stvarno li, babo? Gle šta je uredava ja. Ja ću Pa ja gledati nisam na celu vivo. ulicu, na celu ulicu ću to podem. Ono je ako Slavica to ne radi. Di stajem 10 pljeskavice. Ti je deško provaljena. Bože si. Ja znam bela ko te tebi zrani, majke mi. Prvo da te pitam kad si mi ti mene kupija jednu pljeskavicu. Pa ti kupi i prošli put. Za roštiljadu, babo. Za roštiljadu. Tad pa na roštiljadu. I to je besplatno si udobila. Da, niti mi kupio. Pa? Ja ne znam deda kogu izrani nju sve ove godine, I majke sad- mi. Oni penziju što primi sve da za babo. Jadan deda, brate, svoj babu. Ma ko mi bre naje sram bre? Deda penzije, to vam Što me pokupi. planirate bre? Ej, Slavica sedmi i cepi 15 palačinke. A ima si, a posle go boli vika kičma. Pa kogo neće boli kao na 1,36 m visina, a 115 kila. To je već kovarna leđa, treba nosiš bre. Pa zamisli meni sad mi stavi džak cilja na leđa. Ko će me boli? Pa će me boli isto kičma na noge. Koji tebe? Deda. Čuje si šlan kod deda, gledaj, kod 20 godina. Ja ti si... Ali deda ništa ne de. Ona se sakrije u sobu tamo kod već čokoladu Slavica pa uđe cepi u sobu. Bože, kupija si mi. Pa uzne čips Stefana kao da će iz balonu uzne pojede ga namo. Kako nego odnesemo tamo. Ajde ga neće ona, aj baba mi pojede. Sram te bilo. Ej, jednom ja dolazim i Smoki sam ostavio i baba i Stefana sedu, to da vi ispričam. I ona je velika, ja sam Smoki. I Slavica ga bate i cepi onaj Smoki, ja dolazim, babo, kada navim, znam, nikad ne može pojedeca. Nego napojela. Poslije ja vidio Stefana uopšte ne ide, sve Slavica izjela celu kesu. Lele, kolo. Strašno. Ja misli? Što te ne sram da lažeš bre? Ne, pa si Neću mi kreme više. ovo. Ajde, 3.
Ajde, babo, treća sreća. Lele, 3 palačinke. Da li moguće? Majke, praviš i ti novi babu nešto ona žena, ne? Baba gladno trpi. Sve ne izde palačinke. Ma babo, bitno da za tebe ima. Još 3 palačinke stale. Neće baka na dijetu. Ima li sine? Nema više. Ima da imaš šta. Pa da jedemo u A jedime, da će pojede jedno od ostalo. Deda više voli ti da pojedeš nego Ovo on. ja pričam, da vi mi ne verujete. Dobro, daj još jednu i više neka. Da ga domažem ti ve. Kakvi cirkusi, brate, bili. Ono i krem gle ode toliko. Toliko, brate, nema. Sad glediramo su slavicu. Da, ti baba ruča. Teni, gde je salica? Neću. Ja neću ti ližem prsti, liži si prsti. Ti si moje srce. Da, babino me zimče, a? Pa si mažem. Če ostaneš kod baku? Ne mogu. Če ostaneš kod baku? Ja da imam za babu. Ne. Bitno da baba poručka, ja ne moram. Malo možeš. Što se muče na muči. Čudno. Kad mi brojite palačinke što mi napravila moja snajka. Pobedi rodu sam došla dole kod vas, kod mi brojili. Aj babo, evo se bavaš, pa se bavamo se s tebe. Kad smo ti brojili, uvek kad dođeš, uvek te ispoštujemo i ručak i sve, pa kad smo ti koje rekli? To jeste tačno, ali... Dala si da mi ideju. Sljedeći put kad dođeš da teramo cirkus. Će ti brojimo krumpirić i meso koliko si pojela u krami. Kupila sam. Nisu tu, u kesu su. Samo nemoj... Krem je užas. Meni se sviđa. Samo nemoj da mi brojiš onije rakove, ona... Ovo je za taj, kaj je traću jedi palačinke? Drži Stefkinu cekim, molim te. Hoćete li ja još Ajde, broj slavicu će gdje da je jedi. Odu mušku. Hoćeš li još da pričam? Ne, da viš ima kući gdje da ja ne mogu više. Nek ima za babu. Zagrli gusto krvo, vidim da ti me rak. Kao ispuzila si ruku tamo. A ti da zagrliš babu. Neće pilka, ne voli ni on. A za mog Jakova imali? Tako mi gleda papuča. Ne mi gledam sad na noć. Lutkice moja lepa. Bebi, gde si me zimče moje? Kod dedu. E, to je laž sad se krvo. Ovo je moje me zimče, malečko. Ne. Ljudi, da vam kažem nešto, ne su se lepo podijelile gospođe i napokon su priznale pre neko večer kad smo pričale na video poziv. Svekrvino mezimče je Stefana, a babino mezimče je Jakov. A one se prave da ne čuju. Babo Svekrvo. Nek se jave sve babe, da li može da se voli jedno unuče najviše na svetu, a druga ne? Svi unučići se vole najviše na svetu. Svi unučići se vole, ali ti i baba ste se podelile, jeste. I prva radost koja mi je bila, to jeste Stefana. Da, baba si Jakova. I ja kad, životna želja bila. I da kažem još jednu stvar, kad pozovem na video poziv Svekrvu, baba uvek drži klacka Jakova u ruke, a Svekrva drži Stefanu. Pa baba ne može trči po Stefanu, nego se ti drži Jakova. Pa da, ali baba više se Baba vole. će tebe lepo da ti kaže ovako. Ava, možda mi kažeš Seći koje ovaj hoćeš. prst boli, seći ovaj boli, seći ovaj boli, seći ovaj boli. Znači, ja imam 4 unuka, svi ih podjednako volim. Ne, babo, ne pričaš istinu. Ne, pa ja ti kazujem. I smeješ se. Volim. I peto što će se rodi i njega volim. Ma babo, ti ih Ako voliš. se još nije rodilo. Ti ih voliš, to je sve stoji, ali... Ti si ja koja voliš najviše, a Svekrva si voli Stefanu. Pa dobro, ja ne da ga volim najviše. Voliš ga, babo, voliš ga. Ja ga najviše, Ne ulizuj mu se. najviše ga čuvam njega. Pa da, zato što ga najviše voliš. Zato što je malecak pa ne može da odi još te. E tako. Što si ne biješ baku? Što biješ baku, sine?
Ti je rekao da će staneš u kolica? Ne telefon, tata ne na telefon. Doktor mi je rekao da ću da stanem u kolica. Pa to je još bolje. Kako je još bolje? Ima električne, upravljaš gibe na predmet. A će li mi ih kupiš? Pa ti kupi. I ima, kuriš u ruci i voziš si. Ne fantazirajte tu ja. I mora vika, Stefan, ajme vozi kod doktora, Aco vozi me kod doktora, sedneš u kolice, brne ga uz brdo. Ti nisi Na pijac ideš u gospođe, gledaj, kad bi- sediš tamo, upravljaš na predat. Pa kad bi ja smela toj da vozim? Pa mora se učiš ako staneš u kolice, ti ga voziš, te trajko gura za kad slučaj. Ma ne mi da se vozim, se zakovem za krevet i tu i tu ležim i toliko. Normalno se vozi. Nemam Pa kad vremena. tu vate lutke, babu, koje će radiš? Ništa, tu Ako si iskiširao malo više pare za novu električnu, ako mu mora dede gura. Dede će guraš i babo. Ja bi njega gurala. Babo, a zamisli da treba da se okupaš? Kako bi se kupala? Pa dede će ukupa. Pa ne se kupam. Kako će smrdiš? Ona se u koja stavu kupa. Ja i ovo koji mesečno Pitam Trajka kad se kupaj. Trajko, kad se ti kupaš? sinoć. Ne, ozbiljno Trajko. Na mjesec dana kupuš i 7 puta. Kad mu pržiti one ribe? Tad mi se kupaje. Od jučer se kupa. Koje Od ribe? jučer. Šta je srećice? Za babu? Na nedelju dana se kupaš. A što? Na nedelju dana se kupaš, čovjek. A što? Ja se drugi dan kad su stojimo su Pa državali što se da... gotovi. Čekaj da se znojila voda, kopa da ore, pa mora se biti svaki dan. A ne, svaki drugi Ajde, ne treći. pre se ljudi milive na... Mili. Ubre. Ali čekaj, ja znam, misli usmrdiš se i neće se kupaš, čekaš četvrtak. Ovo smrdi. Deda u život nikad nije zasmrdeo. Nedelju dana, Ozbiljno. to je temno. A što priča nedelju dana, to je laže. To i nema Što lažeš, be, gle? Ić da se... A što babo laže, ja znam kad sam ovdje živeo svesta koji je kupao. U nedelju po nedelju. Si živeo u nedelju. Po životom u nedelju se kupao. Ne znam zašto je prebacilo za četvrtak. Pa, a znaš li zašto? Zato što jednik ne mog ja dobije red od njima. A sad baš alaj. Oni se kupaju po 3 puta dnevno. Za njega jadnoga nikad voda Koliko sam nema. kupao u nedelju dana, znaš jo? Kuj? Deda. Pa koliko put si oće ono, ti ide tamo u kupatilo, ja li ga Dobro, ja znam? te pituje Majlja, lepo mi kaže. Pa lepo ti kažem, oti ide u kupatilo i kupa se sad. A, se kupa. Onda dok mu ti ne naneseš gaće, onda se kupa sam. Da mu baba ne prenese ništa, to nema ništa. Ti mu mora peškir, Ono. gaće, sve gledalo. Pa on zna Majicu. to, on si ima fioku kude si mu stoju gaće, Ne majice. ima. Ajde ideš da vidiš kuda ima. Kad dve gaće nosi, domaćinke. Nosi bokserice. Partizan. Sad sam mu Bokserice? kupila, koliko para? 5 para li kupila? Dok je 5 para, je. Ožda ti ga iznesem da vidiš, još ga nisam oprala. Neću ga poći, A tako ti imamo pare za 5 bokserice. Kome bro dokle pare? Tebi. Pa ja penziju za ko primam? To ne znam. Oko 1000 dinara, 5 para. Ja Toliko. A, oće. Po 200 dinara. To je skupo. Skupo po 200 dinara. 250 dinara se vate, na. 5 para je 1000 dinara. Skupo, već ono je skupo. 200 dinara. Ja ovaj kozi kupam za 80 dinara. Vega, dede. Ovo je sve ove idealove. Kaj bi ideala? Ožda ti donesem da vidiš. Pa što najbolje su ti bokserice ideal. Ne lupa mi gluposti, Pa ideala. ko pitaš? Gledaj, ja ovaj plaćam 80 dinara. Ne lupaj, Stefane. Gur, čekaj. To ne valja ništa. Gine Kuilem. To ne Pa mi dedo za bolje nemamo. Kuilem. Samo ideal. Calvin Klein. Da je Calvin Klein. Ma to je bugarski. 80 dinara pa. Drži Jakovo da mu Znači, donesem ne da valja. vidiš. Koje su skupe, to su Kakve sam ti kupila, Posle ti drži. savjeti 200 dinara plaćam. A babo, što ne kupi jedne bokserice na Stefana? Ja 80 dinara plaćam bokserice. Drži dete. I full nosim i po Deda li u 75 godina da nosi originala, moj muž nosi ideal, samo ideal. bugarske. Ideal. Tako mali. Sad će vidiš ti, dedin ideal. Donesi, babo, da vidimo ideal. Mali. Ega pilkan. Ode baba. Mali ideal, mali. Šta ovdje si još ovo? Veda ti ja tebe. Da vidimo gače. Da vidimo taj ideal. Ima neke za mene. Lehele kineske, gle. Pogledaj. Pravi ideal. Što to njemu golemo, Gledaj. XXL. To je bre babo 3XL. Pogledaj. 1. Lepa povest. Sve krvo pobesno. Kakav muškarac, baba mu ga kupuje zbog ovoj. Baba mu ga kupuje zbog ovija. Pisuje. To su 2. Vola da vidi ne da tako. To su 3.
Ovo su Mi sve četiri. idealno, dosta mi novo. Što gaće. Ideal ti je, to ti je prva klasa. Aj meni daj me dijem neka. A ti kupuješ šta? Bugarski. Koje hoćeš ti od ove? Ne, da. Bugarski. A? Se ljuti da... Ja već zelene mi se sviđu gaći, majke. Daj babo ja da mu izaberem. Te plave, te plave. Ove zelene mi se sviđaš, znaš što? Ove? Mnogo dobro. Izvoli. Majke, gaći do mi, gledaj. Da gi probao na licu mesa da ima. A gledaj. Ma ovo je mene maletko, 12 bre. pare čarape kupi. Opa! O, da vidim. I šurape mu Ne trebaju. ima maletko, bre, sve će ovo stane kod mene, gledaj. A to je sve raširuje. A, ovo ne bi bila. 12 pare čarape. Koliko pare? Ajde, si. Ovo je... On kupija za njega, ne kupija za tebe. A nije, ti si mu babu kupila valjda. A ti si mu valjda kupila? U ranu Zajedno pišem smo bili. Trajkove gaće. Trajk mi dao gaće. Zajedno smo vi kupili. Ti si gaće. Gledaj ove šta su lepe. Pogledaj. Jako je. Pa pogledaj ove Možda šta. bolje sve da sam žao. Pa gledaj. Ali da dajem 5 penala. Gledaj. Bože, blagi Bože, gaći, gledaj. Gaće da je 200, nisu normalne neka mu leskovac 180 nala gaće i plaću da je 200 dinara. Pogledaj. Kaj ti nosiš te gaći? Ideal, bre. Nađi ova tvoje gaće posle sebe. Ovo je moje gaće što su mu Ma se ne nala, valju ja se te. skidam ovdje. Ko ne valja? Te ne valju za ništa. Te tvoje gaće. Te tvoje gaće ne su prinesene za To ovo. si ima i Ne, ovo je stvarno cepi dobro za materijal. mesec dana. Stvarno dobro materijal, gledaj. Ja ne kupujem svašta To čoveku. ideal ti je, kako je pa svi I kaže, prvo to je ideal. bez etiketu ne kupujem, gledaj. Koji gi svi traži na pijac? Svi na pijac, ja sam vidio, i žene kupuju te gaće za muže i za ovo, i sve traže ideal. Ako nema ideal, Ne kupuju. idu dalje. A ja ti kazujem, Pa je to je marka ideal, ideal. pa najbolje. Pa najbolja marka da To znaš. košta 200 dinara. Ne znam, pa koliko ti košta. Ma i džabe neka je ona je dobra. Ti jasno. Pitajte Jakova zna. O Bože mili. On zna ja. Ne on vika deda nosi proste domaćinske. Ma čekaj bre babo kad ćemo ti upereš te gaće. Čeka. Pa Oni ima baš bre, ovo on ne ima vidi. 4-5 para koje nosi. Pa dobro opere mu, te li si kupila da stoje u kesu? Pa su gi operem, čeka ih mašina do juče nije radela. A, dobro. Izvini babo, molim te. Operem. Bacim. Neki bacive tamo na ovo. Molim te, šta si stomak pustio? Ajde, u huću. Ne uvlači ga. Već da ti ne vidiš, onaj kad bacio sam gaće. Gaće u rek. Nešto si radila. Brote ne. Samo belo meso. On ko da si ti u 6. mesec. Stao sam bez 4 kila, čuješ? Je debelo meso. Ja. Ma hajde bre, si ti pogoleme nego moje. 4 kila života. Majke, ko reče? Ima veće siskice i nego ona. Svi mu pogoleme od moje, moje gi nema nigde jadne. A moje babo tek. 7 kila sam smršao. Da, be, 15. Ne, lažem. 97, 4 kila. Znači kad sam bio 4 kila golan. Što si malec? Pa ne, gdje sam se. Tu. Nemam ko da dem. Treba čovjek da te sažaljeva. Nema ko da deš. Ajde ja.